A ne sluša klasičnu muziku i gleda neke naučno-fantastične filmove. Ja sam joj to rekao da gleda i da sluša. A šta treba da sluša? Pa ti čuješ pesme, pa u svakoj pesmi on ode sa drugom, ona je kao prag po kome on gazdi, pa šta treba deca da nauču? Da legne, da se prostre, da je svi gazde i da nema drobarice. U svakoj pesmi on ode s nekom kučkom. Ja nisam čula da je negde računa da je on kučak. Toga nema, razumeš? Ona treba da se druži, da ima drobarice, da nauči. Izbaci televizor, ne treba je televizor. Da li ti znaš šta na meni rekla juče? Da li ti, pa ono, ja nju učim, knježevnosti, nju obrazom. Ona upali televizor i samo čujem bip, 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 tako se samo čuje. Ona je meni juče rekla, mama, bip materin. Šta ti je bre bip? Šta je bip? Jesi ti rekao šta je bip? Pa da. Nema da izbacuješ televizor, ne stiga u tvoju sobu i sad ćeš gledati televizor. Ti samo gledaš na svoj kompjuter i ne znaš ništa, ne znaš šta je bip sram. Idi se obrazuj u sobu odmah. Ajde. A dok li ćeš ti da nas držiš u selu, alo? U selu će te biti dok se ti se obrazuješ, ona da se formira. Kad sve završimo, onda idemo. E, zva me kum za Zanzibar, znaš, a rekao sam mu kume do Vrčina nemam da odem. Jesi spreman? Da. Ovo moja prva tačka, bit će i druga. Ajde bre više, ajde. Krenuo sam za grad, ja ne znam gde sam sad. Da li ovo Beograd ili Novi Sad? Upadam u klub, nisam vidio stub, zato sad sam lud, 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 šta ti je to? Šta ti je to? Kao ono, miks narodnjaka i rapa, šta misliš? A kad je tak misliš, šta si rekla? Sljedeći mene. E, ja ću s kumom u Zanzibar, ipak tražit ću i azil tamo. Za još ovakvih videa, zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.